Ne znam, 5 tera, Abi mu vikam, dečko, kaj se na ovih posao, ne znam mu vikam. dečko je kukaše vratala, sad ću druga vratala. Sve snimaš, ne, za raka se zadržao. Si izgubio od mene, za raka se držao, te Jem kako izlaguva. Prašao je slobodno. Vaša ne može da ne prata do toga. Oni izgleda presmetale, da ne